i 10 ljudi, kad sam završio snimanjem, otvarao sam malo pekove i vidite koga sam dobio, Lawsona, legendarnog Lawsona. Moje srce otvorilo samo da znate, znači da mi je, sveća se, sretna. I sad ćemo da zovemo Pack King is back. Evo sad ja otvaram i Gibbs. Soko, hoćeš molim te da otvoriš? Ajde snimam, ajde otvoriš. Inform sam dobio. Sve to... Fijele, jebe. New best, ovo mi je najbolji pack, kao. A mislim da je ono iz legendu bio najbolji. Ajde, Coko, otvori. Ja sam slučajno otvorio, sad ćeš ti. Neću. Živu, evo Coka moja otvara. Moja Coka legenda, ali ne s tim bestom. I Coka otvara i da imamo gledaj sad kad dobije Messi. Ochoa uopšte nije loš. Ochoa možda ima lošu ocenu, ali golman su ubedljivo najlepšim odbranama. Gurni bez usta. Sad će Coka, sad sam ja ovo otvorio. Ništa, tu Marquinhos možda. Ko je ovdje, ali je. Da znate, njega sam otvario valjda pred vama i dobio sam informan, nisam siguran. Coka otvara i dobila je nekog golmana, nekog Ulčijer, nekog glupost. Coka je otvorila sada i dobila Škrtela. Da, Škrtel loš. Pa dobio, a samo Škrtel uopšte nije loš, ali dobila je legendu. Zamislite da sad otvori obje Tot Mesija. Tot Messi, ništa, može običan Messi. Glik, prijeven ga. Glikić, pikić. Valero, jebem ti. Evo jedan no spec. I Srbija Dušan Bastar. Jedan mouse pack. Najbolji pack ikad. Coka pack. Coka, ajde molim te otvori ovaj zadnji pack. Evo, Coka je otvara njen zadnji pack i ko je ovo Čeh? Vela. Pa nije loš. I pa naravno. Ja samo takvi mogu da dobijem. Evo ga, pa Coka, ajde molim te otvori da dobiješ jednog dobrog, aj sad. Posle svih ovih loših Coka otvara da dobije nekog dobrog i dobila je GK Valdez. Pa, za duše za ono što sam ja dobio ovo extra pack. I ja dobijem nekog, sve to je Jonas. To be! Jonas, ovaj man of the match Jonas. Imam ga u FIFA 2016. razbija na kompu. Je zapravo za onoga Vijera, pa jevate. Moja Coka otvara, Cokica otvara. Kolumbik, ovaj Kolumbik. Šta sam ja lupio? Coka otvara, noga pek. Coko, ajmo nogom otvori. Coka neće više da otvara sam pekove. Samo da znate, Coku ćemo više da izbacimo iz naših klipova. Ne znaš što neće da otvara, evo ja sam nogom otvorio. Evo Beto, jesine. Kako dobro. Kako dobar golman. Bez ovog golmana ne bi mogao ništa. Kako dobar golman Olimpijak. Adem Lelajić. Member. Evo ga non-rev, Coka da otvori jedan pek nogom. Može. Evo ja ću Coki da stavim ovo.
na rame pek i dobila golmana Silasen. Pardon, Silasen imao Team of the Season. Nije znao. Cok otvaram. Ovo sam ja otvorio. Silasen, ne mogu da verujem 2 Silesena za redom. Hoće Coka da otvori. Dobio sam Timo i Hero, Coko. Finaldum, Coko pogledaj, Coko pogledaj. Samo pogledaj. I ovog ne bi dobila. Hero. 134. Vi ste vidjeli da sam ga dobio, znači, evo nešto u našem pack openingu, da zapada neki hero card. O, šatov. Nisam šatova kad igra Rusija, Francuska i nije Rusija Francuska, Rusija Engleska. Ne boš da pokazam. Ne znam, ja mislim da će na tom prvenstvu navijam iskreno da pobedi Njemačka. Više bila pobedi Njemačka na Francuska, a na William drugi puta na Copu Amerika bi voleo da pobedi Argentina. Na svetskom prvenstvu sledeće godine naravno je za Argentina. Mislim Argentina je moj omiljeni tim, Messi je omiljeni igrač. Mislim da je Messi što bude bolje od Ronalda. Znaš što ima više priča. Mislim sve to može još da se kaže. Uzemo, gledat ćemo pekove još. Možda nekako se prodaju igrači. Quaresma. Jedi be govna. Kako se su? Pa da, Ronaldo je levo, bože da bilo. Quaresma, to je neki znak da ćemo dobiti Ronalda. Možda, Luis Andejano. Kičojak. Kako pogađam. Da vidimo Kane 7, Central Defense, Medium. Vidimo Cam, Herrera. Kazari ili Nastasić ponovo. Evo da vidimo moj najbolji pack. Rafael. Evo ga inform kad sam pogledala. Matip. Ovaj inform uopšte nije loš. Shiny. Pointel. Eto! Ja mislim da smo mi ranije gledati, samo što mi koji neki nju. Ja, mire.
i važi i vidimo u sledeći epizod.